Ne postoji osoba koja ga ne voli. Ovo je Choco Cookie. Krećemo odmah na pripremu. Prva i najbitnija stvar kod pravljenja kolača i dezerta je da okupimo sve sastojke koji će nam biti potrebni. Prvo ćemo da iseckamo čokoladu. Sečemo je dijagonalno i najbolje bi bilo da koristite nož za hleb. Sada je vreme da otopimo putar. U veću posudu dodajemo beli šećer, zatim žuti šećer i prelijemo otopljenim puterom. Mešamo dok ne sjedinimo naše sastojke. Dodamo jednu kafenu kašiku soli i ta so će nam pomoći da dobijemo što intenzivniji ukus i aromu. Dodamo jedno celo jaje i jedno žumance. Nastavljamo da mešamo dok ne dobijemo homogenu masu. Sada je vreme da dodamo ekstrakt vanile. Želimo da dobijemo ovako svilenu teksturu. Sada na red dolazi brašno. Ono što bih ja vama preporučio je da koristite neku vrstu ili sita ili cediljke kako bismo prosejali brašno. Zatim na red idu soda bikarbona i instant kafa. Kafa će nam pomoći da istaknemo ukus i aromu kolača. Ukoliko je vaša instant kafa krupnija, ne stavljamo kroz sito, nego direktno u smesu. Sada uzimamo špatulu ili varjaču, šta god imate, i polako mešamo kružnim pokretima. I mešamo dok naše testo ne postane homogeno. Došlo je vreme za čokoladu. Pro savet, stavimo foliju i ide u frižider na minimum pola sata. Najbolje bi bilo da koristite kašiku za sladoled, ali ako nemate, možete koristiti kašiku. Bitno je da vodite računa da svaki kuki bude približne veličine. Bitna stvar kod ređanja kukija u pleh je da napravimo razmak od minimum 4 cm između njih, da bismo i dali prostora da se prošire tokom pečenja. I gotovi su. Sipate čašu mleka i spremni ste za ovaj najpopularniji dezert. Uživajte! A ono što vam ostane, spakujte i iznenadite ljude koje volite. Ako vam se svidio ovaj recept, pišite mi u komentarima i zapratite me. Hvala što gledate!